E pa dobar dan, dragi naši. Dobrodošli u naš novi video. Evo u pozadini, ako čujete, to su moji pilići. Jer nikako uhvatit vremena da vam snimim glas ovako u pozadini sama. Dok oni spavaju, uvijek ja nešto drugo radim. Ali evo, zato kažem, ne dajte se smesti. Znači, jako, jako dugo me već tražite i pitate me gdje kupujem robicu za Greju, za Kaina, za Vitalija. I sad sam se sjetila da kad sam kupila zapravo ovaj zimsku-jesensku kolekciju, da zapravo je idealna prilika da vam snimim i da vam pokažem šta sam to kupila, da vam kažem gdje sam to kupila i koliko je to sve koštalo. Znači, ovo sve što gledate od samog početka videa, to je sve, znači, jesensko-zimska kolekcija za Greju. Kao što vidite, uzela sam par trenirki koje će ona nositi u vrtić, pa sam uzela ovako nekakve, jel, kao malo finije, modernije stvari, znači koje ide, nosi jednostavno ili kad idemo kod doktora ili u crkvu ili tako kod nekog u goste, ono da bude malo šik i zgodna. Kažem, ja vam stvarno srca mogu preporučiti tu Shein stranicu online. Ima jako puno dobrih stvari, što dječjih, što ovako, jel za nas odrasle, a i ovako kućanskih potrepština, i cijene su im realne. Jedino ono što bi ja recimo napomenula, što se meni sad dogodilo, je to da kad ovako jako puno naručujete, znači kad imate veliku narudžbu, onda vam se zna desiti da jednostavno od, ne znam, možda 20 različitih artikala, oni vam pošalju dva ili tri ista, što je na primjer meni bio slučaj, ili vam recimo zamjene pa vam pošalju nekakav artikl koji uopće niste naručili, pa onda morate vraćati nazad njima tamo, jel pisati, slati da niste zaprimili svoje i tako. Mislim, oni jesu do sad meni se pokazali kao uredni. Uredno oni storniraju sve to i vrate vam novac. Ali ja bi radio ono što naručim da to i dobijem. Ono, naravno, mogu ja to i naknadno naručiti sve to, ali eto, to je možda nekakva mala mana, odnosno jedan mali nedostatak Shina. Drugih nekakvih komplikacija što se tiče same kupovine preko Shina nema. Znači, možete skinuti njihovu aplikaciju na mobitel, uredno se registrirati, napraviti svoj profil i onda naravno kupovati sve ono što vam se svidi. Kažem, ono što vam ne paše ili kad dobijete nekakav pogrešan artikl kao što sam ja dobila, uvijek imate da besplatno možete poslati nazad, odnosno da besplatnu poštarinu imate za taj određeni artikl, i eto, to je možda nekakav još dodatan plus. Znači, ovo je sve isključivo odjeća sa Shina. Jedino sad što će doći, evo sam malo da pričekamo, evo, ovo je pidžamica iz Kika. Ja dosta stvari i djeci i u Kiku uzimam, znači na primjer za Grejicu, gaćice, potkošulje, ne znam, bokserice, pidžamice i tako nekakve stvari, čarapice, to uzimam u Kiku, dosta su mi povoljne cijene, a opet kažem, za djecu mislim da je stvarno dobra kvaliteta, jer kažem, brzo oni to sve jako prerastu, ni ne stignu to istrgat. Ono što vam nisam ovdje usnimila i što vam zapravo ne mogu pokazati je to što sam i obuću kupila. Znači, nisam ju kupila preko Shina, obuću isključivo kupujem preko Amazona. Znači, tamo imate sve vrste marke, stvarno sve veličine, i ono, za časom dođe kad naručite u roku 2-3 dana. I mislim, ja sam sa Amazonom onako baš zadovoljna. Je da neke stvari morate plaćati poštarinu, ali meni se stvarno isplati, jer kažem, baš su im stvari kvalitetne što se obuće tiče i pogotovo, tako da evo, to je neka moja preporuka, jel, za obuću, što za djecu, a što za nas odrasle. I to bi vam bilo to, dragi moji. Ako imate još nekakvih pitanja, slobodno pišite dolje u komentare, a do nekog idućeg videa ja vas sve lijepo pozdravljam i šaljem pusu.